Bila je to Kaja i njena ljubav preko interneta. Ne znamo da li je pesma autobiografska ili nije, ali znamo kako pesme nastaju. Tu su kompozitori, aranžeri i svi oni ljudi kojima se zahvaljuju pevači kada neku pesmu objave. Imali ste prilike da vidite kome se Ljuba Aličić zahvalio za pesmu Jelena. Ja sam dovela tog gospodina danas da bude moj gost ovde. On se zove Bojan Mimišević. Dobro mi došli. Dobro, dobro vas našao. Imali smo prilike da vidimo kako izgleda rad u studiju, kako to pevači prave pesmu, kako to jedan kompozitor niveliše njihov glas, objašnjava kako treba da pevaju. Možemo na ti. Ti si objasnio tom prilikom kako dolaze, šta traže, da li traže pesma po poručbini, da li već gotovo nešto žele da menjaju. Kako izgleda uopšte taj studijski rad? Pa znate kako. To i u javi tako zvuči, mislim, kad naruče pesmu, nebitno. Postojeća tema, možda i postoji neka tema, već koja je bila postojeća, naravno. I jednostavno se nađu tu. I onda kad treba da se otpeva, kad kažu emocija, onda to i treba da se predstavi tako. E zato je tu kompozitor ili kantautor? Naravno, naravno. Šta znači kantautor? Evo da objasnim gledalcima. Kantautor. Kompletan autor. Tako je, znači muzika, tekst, tekst, muzika, aranžman. Upravo i pesma Jelena, ja sam kantautor. Tu muzika, tekst, aranžman, Jelena je posvećena mojoj ženi. To je vrlo jedna simpatična priča koja daje draž ovako čitavoj pesmi i to smo imali prilike da vidimo kada je Ljuba snimao kod tebe u studiju. I sad moramo da pitamo, Ljuba je sprečen danas da dođe i njega smo očekivali danas da malo više ispričamo o tome, ali bit će prilike da dođete zajedno. Zanima me, da li pevači koji su legende naše narodne muzike hoće da poslušaju kompozitora u studiju? Naravno, naravno. Znate kako. Nije to isto kad se peva uživo ovako i u studiju. Dobro. Mora da stoji čovek ispred i da se to prenese. Neko da kontroliše tamo i niveliše ono što sam ja rekla. Ne samo nivelacija, ta duša, znači emocija, već nebitno šta. Mora to da izađe tako, da se veruje u to što je u tekstu. Zapravo, kad jedan kompozitor napravi tu pesmu i kada tekst i sve to obradi onako aranžerski, kad se da to parče duše, ta pesma zapravo odlazi zauvek od tog kompozitora. I onda hoće da je isprati onako kako dolikuje. Koliko se ti, Bojane, dugo baviš muzikom? Budući da ti ne insistiraš na nekom marketinškom angažovanju, da se o tebi priča, piše, ko zna, zna gde si ti, tu može da te nađe. Mislim, znaju, sve to mi zajedno radimo i na svirkama i ovako i onako. Pa dugo se bavim, 20 godina. Radio si i sa Vericom Šerifović, i sa Ljubom Maličićem, i sa Snežanom Đurišić, sa brojnim pevačima. Kad kažem legende naše narodne muzike. Ima im dosta toga. Ja sam rodom iz Niša, mislim, to je u Nišu bilo drugačije. U kom smislu? Pa u smislu krenuo sam, znači, svirka, sve to okej, ali studio, to je nešto sasvim drugo. Studijski rad je potpuno drugačiji od živih nastupa, to su dve različite stvari. Bukvalno kući, sam, nešto malo, maštao sam o tome da ću raditi jednog dana. Moramo da kažemo da je studijski rad skupa stvar, da zahteva puno opreme, puno znanja i puno vremena. Tako je, tako je. I onda se desilo to da sam krenuo da radim. Krenuo sam to, taj početak pre 8-9 godina ovde u Beogradu. I to je lepo krenulo, to možemo da konstatujemo? Da, naravno, naravno, krenulo je baš, da kažem, turbulentno. I evo sad imam i dosta i pevača u studiju. Čija je poslednja u studiju? Da li pevač hoće da se povinuje reči kompozitora ili se nađete na pola puta pa onda kažemo... Pa mora tu da ima... Mora kompromis. Da, da, da. Mora, znači, jer pevač kad uđe i otpeva, misli da je to okej, sad zavisi. Onda sve od sebe, ali... Tako je, tako je, tako je. Onda se tu uradi više traka, nije kao pre 20-ak godina da nije moglo, ono, 3-4, pa imamo svi... Ceo orkestar, svi kreću od nule. Tako je, tako je. Sad je u ovom slučaju drugačije. I onda se tu nađe tu taj kompromis i bude okej. Puno se u pesmama pominje reč laž. Uvek neko nekoga slaže, pa je neko prevaren, pa je neko ljut, pa je neko osvetoljubiv. Koliko je taj motiv neke treće osobe zbog koje se laže, recimo, bitan u pesmama koje praviš? Pa bitan je laž, nebitno. Danas je to tema emisije, pa zbog toga sam evo... Pa ima, neko se pronalazi čak u tome. Kad i otpeva to izgovori.
ima u tekstovima, znači postojeće teme, ja opet se vraćam na to, gdje to stvarno bude, recimo, ne znam, da bi izgovorio to sad, ne samo laž ili bilo šta, mora da bude autentično, da se to veruje u to. Znači, sve pesme koje ti napraviš imaju neku svoju priču. Kako uopšte nađeš inspiraciju? Jer jako je teško pisati, sve ove ljude koje smo pomenuli, to su ljudi sa vrsnim karijerama koji su otpevali sve što je moglo da se otpeva. Sad im treba napraviti nešto dovoljno upečatljivo, složit ćeš se, a da bude opet autentično. Da ne bude da se ponavlja. Naravno, pa evo kao i Jelena, recimo. Meni je jako simpatična ta priča da si ti pesmu posvetio svojoj ženi. To redko ko hoće da od estrade da kaže da je posvećeno, ne znam, ovome ili onome, ti tap, pa ženi. Pa zato što celog života me prati baš stopu, znači najbolja majka na svetu i sve to, znači i onda mi je inspiracija, naravno i kad je to bilo ovaj za kog pevača će biti, ne znam tačno, bilo je tu par pevača. U opticaju. I u opticaju, naravno. Naravno, trebalo je tu da se nađe pravi pevač. Kažu, Ljub Alić i sve što otpeva bude hit. Je li to tačno? Pa jeste, čovjek institucija, nema priče. Radiš još neke pesme za njega? Da, radim. On ima još 4-5 pesama, otprilike tako. U pripremi. Tu je i moj saradnik, gospodin Goran Eganović, tekstopisac. Ovom prilikom ga pozdravljam. Radi se tu, ima još par pevača koji još čekaju. Gužva je tu, pa sad... A svi bi ono... Pa svi bi odmah, ali dobro, umetnost ne može po naručbini. Mislim, može, ali mora da se sačeka, je li tako? Kako ti reaguješ kada te neko laži? I da li priznaješ ono bele laži, pa nije tako mislio neko, pa... Pa nikako. Prosto, ali možeš da progledaš kroz prst? Pa nekad moram. Aha. Nekad moram. Gledaš kroz prste kada moraš, dobro. Kada moram, kad ne moram, onda... Znam i da okrenem drugi list. Pa moram. Oto da se ove pesme okrećem drugi list. Tako je. Znači to, kao što je u tekstovima, tako i u javi. Kao što je u pesama, tako i u životu. Bojane, puno ti hvala što si bio moj današnji gost. Puno hitova, još ti želimo. Puno dobrih autorskih kompozicija. Sada je pravo vreme da vidimo tu pesmu koju si posvetio supruzi, a koju je otpevao Ljube Aličić. Hvala ti još jednom. Hvala. Idemo sada da pogledamo pesmu Ljube Aličića, to jest Bojana Miliševića, Jelena.